pita, kaj ne štima sa Simonom, kaj bi mu ti rekao? Rekao bi mu da odjebe jer si najebeniji lik koji postoji. Mi smo učinili sve kako bi joj olakšali odlazak. Pobrinuti se da barem dobije pristojan sprovod. Svakako. Teta Vanda, vežite se, idemo. Zašto ste to napravili? Što želite postići tim činom? Prvo bom držal Minu na ledu par dana, onda bom oživil Vandu. Upano. Onda bom joj oživil staru. Pa logično. I onda bom se stvari vratile u normalu. Znači, možda je vaš blesavi sin pobjegao s moje mrtvo mamo. Tako je, možda ću pobjegli. Jebote, zaka ja tebe uvijek moram slušati. I zato kaj mi hoćeš pomoći. Ne, nego zato kaj sam glup. Glup, glup, glup. Smijem te malo dire po glavi, on sam glup. Izbričuj slog kauboja! To je to seksualno zbližavanje. Ne, ne, više kao druženje sa životinjama. Seks sa životinjama. Mama! Čutim. To kaj si ti, koklinac, oživljavao vrapčiće, znači da možeš krasti ljudima mrtve roditelje. Kaj si ti neki... čudotvorac. Dokaži se pred sobom. Odigraj bilo što.